Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija aktualna u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Naši današnji gosti su gospodin Nenad Milkić, pisac. Gospodin Milkić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I gospodin Đura Elčić, Ciciban, košare. Gospodin Elčiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hoćemo na vi, na ti. Na ti, molim te, ti, na ti. Obavezno. Dobro, razgovarat ćemo tako neposrednije. Da počnem od tebe, Nenade. Ti si pisac, napisao si knjige o košarama, Besmrtni bataljon, Zov karaule, još posljednja straža. Posljednja straža, tako je. Baviš se tom temom. Kako gledaš evo na sad sa ove distance na period košara? 20 godina je prošlo. Da li imaš osjećaj da se to zaboravilo ili da se možda evo sad aktualizuje? Kako posmatraš generalno? Pa prošlo je 20 godina. Ja sam neko ko voli istoriju i gledam šta se dešavalo sa ljudima iz Prvog svjetskog rata i kako smo njih zaboravljali. Sada ih se tek sjećamo. Tako da sam imao ideju dok sam pisao ovu trilogiju da malo probudimo interesovanje, da ljudima postaknemo priču o košarama, o borbama na granici. I zato sam i krenuo da radim tu trilogiju. E sad, kakvo je stanje? Pa u našoj državi uvijek se ide iz krajnosti u krajnost. Ili se previše priča, ali se priča svašta, ili se ne priča nikako. E sad kad sam krenuo da radim, nije se pričalo nikako, a sada se nažalost priča svašta. Tako sad da si zaista, znači. Tako da zaista ne znam, nemam jasan stav kakvo mišljenje da imamo trenutnu situaciju o priči o košarama. Ali Nenade, koliko ljudi danas znaju recimo o tome? Kakav je tvoj lični osjećaj kad razgovaraš sa ljudima, kad ovako s običnim ljudima, kad se pomene, koliko ljudi uopšte poznaju opšte taj period i događaj konkretno košara? Danas znaju. Danas već su znaju jer dosta, kada upravo zbog toga što se sve više piše, priča, činjenica priše se i ovako i onako, ali se priča. I loša vest je pozitivna upravo zbog toga. Ljudi se interesuju i traže po internetu, traže ove ljude, tako da se čuje. E sad, kakva je situacija? Koliko je interesovanje kad se dešavaju promocije tvojih knjiga? Jel dolaze ljudi? Promocije su posjećene, da, zaista su posjećene na moje iznenađenje, iskreno. Eto, beogradska promocija je bila sa preko 300 ljudi, tako da što je za promociju jedne knjige neočekivano. Da, našto u Beogradu da je ljude teško skupiti. Teško ih je skupiti. Druga stvar, mi idemo po mestima koja su već dosta prošli u ratu, Republika Srpska, to bili smo Banja Luka, Rogatica, Čajnice, ljudi koji su preživjeli već dosta toga i onda imaju interesovanja, ne samo za rat kao rat, nego za sudbine tih ljudi, upravo zato što su i oni sve to proživjeli. Dakle, za ljudske priče i za... Da, ali upravo, to je poenta mog rada. Znači, ne idem da se bavim hronologijom, hronologija mene zanima. Ne idem na to da veličam oficire i njihove priče. Mene zanima priča običnog čoveka, ono koji je bio u rovu, ono koji je bio gladan, mokar, koji je u trenutku dok je pucao na neprijatelja razmišljao o devojci, o ženi, o majci. I upravo dok sam pisao njihove priče, tražio sam to nešto ljudsko u njima gdje se svako od nas može prepoznati. Jer dok sam radio sa njima, ja sam pokušao sebe da zamislim sa 18-19 godina negdje na granici gdje nema ni telefona, gdje je najbliža kuća kilometrima daleko, gdje nisu prijatelji. I upravo to, kad sve to svede na neku ljudsku priču, na ljudsku sudbinu, na priču običnog malog čoveka, kakvi su bili ne samo oni ratovi, nego i svim prethodnim ratovima, onda se to lako približi ljudima. Jer svako od ljudi koji čita knjigu pronađe malo sebe u toj knjizi. Nadam se da ćemo to uspjeti bar delom i u ovoj emisiji. Evo, Đura je tu. Đura, ti si direktan učesnik i, ajde da kažem, svedok i događanja. I koliko si godina imao tada kada si bio dole? 19 godina. To je inače bio prosjek. Inače su momci na karauli bili momci na redovnom odsluženju vojnog roka, tako da je to bio prosjek godina, 18-19. Imali smo istina jednog starijeg, eto, na kraju ga zvali Ćale. To je opet priča za sebe, kako je i zašto baš on morao da završi na košarama. Ali to je eto bilo. 19 godina je bila neka životna doba. Kako se tebi čini trenutno ovako atmosfera, ovo što je Nenad rekao? Koliko ljudi se interesuju za temu košara? Koliko poznaju? Koliko je tu informacija, dezinformacija? Po najviše imaš dezinformacija.
Zapravo ja sam danas ovde kao i na promocijama koje je Nenad pravio iz pre svega zahvalnosti za njegovo interesovanje i pre svega zbog načina kako je on pisao te knjige. Bez nekog ulepšavanja, bez neke pompe, bez nekih nabuđenih priča kojih smo svi mi bili svedoci. Ja sam bio zaista prijatno iznenađen koliko su ljudi dolazili na te promocije, koliko su ljudi to pratili, koliko su se interesovali. Za razliku od nekog uvreženog mišljenja da mi mislimo da je sve sad podložno diskusiji, svi kao pratimo neke nove trendove, reality zvezde, u tim nekim obilascima naše Srbije ja sam primetio da ima jako puno mladih ljudi, jako puno kvalitetnih ljudi, i to mi je čak negde davalo i snage i želje da sa Nenadom idem na te promocije. Prosto čoveka ponese ta atmosfera. Mislim da je situacija mnogo bolja, mnogo bolja nego što mi ovde u Beogradu mislimo. Jel bolja recimo od prvih godina nakon samih košara? Jeste, recimo, svakako. Svakako jeste. Čak graničari nisu uopšte izlazili sa pričom o košarama. Drugi su ljudi, kao što je Nenad, su prepoznali, čuli tu priču, prepoznali, pa su počeli da nas pitaju o tim nekim stvarima. Istina je, neki drugi ljudi koji nisu bili tu ili su bili malo dalje ili malo više dalje, su počeli da pričaju o košarama prisvajajući tu priču za sebe. A da li su oni, evo, prekidam, a da li su oni na jedan, ajde da kažem, posredan način opet pomogli da se ta tema negde čuje, ako imaju više, recimo, pristupa u medijima, pa onda otvorili je negde? Ne. Evo, sad ću ti reći iskreno. Prva priča koja je krenula o karauli košare jeste, čini mi se, bilo pre svega kroz borbu majke jednog od naših momaka koji je stradao 30. septembra. To je između ostalog bio jedan od dva moja najbolja prijatelja koji su poginuli tada. Ona je žena kao majka stradalog borca. Zaista prošla Golgotu. Kroz sistem. Ona je, čini mi se, prva ta koja je skrenula pažnju na košare. Kasnije je Nenad, kroz priču ispričanu u prvoj knjizi, tu temu raširio. Onda se počeo da upoznaje sa nama, ulazi dublje u priču i priča je tako zapravo prava počela da isplivava. Istina je da su neki drugi koji su pričali o košarama zapravo često pravili više štete nego koristi. Eto. Zašto? Izvini. Ja sam jednom prilikom doživeo situaciju da me u nekom internom društvu, internom razgovoru, neko predstavio kao borca sa košara. I da je čovek koji je bio zainteresovan za tu temu odmahnuo rukom i rekao, ma da, svi ste vi bili na košarama, koliko vas je bilo tamo? Ja dalje nisam ulazio u tu priču, povukao sam se, ali zaista je napravilo jednu lošu reklamu. Posebno dalje, danas kako budemo pričali, ako bude bilo vremena i prilike, to su strašne gluposti koje su ispričane u toj pojavi. Ali evo, Đura, onako da, što se kaže, krenemo direktno, s obzirom je li da si zlata vredna, s obzirom da si je li tu bio i možeš najvernije gledalcima neke stvari da preneseš. Kako se ti danas sećaš košara? Šta su ti onako prve, kad se pomene ovako, ili kad ostaneš sam sa sobom? Koje su prve asocijacije? Šta ti ono što ti je onako upečatljivo? Zima, strah i prijateljstvo. To su recimo tri stvari koje mogu na isprve da ti odgovorim. Neke tu gladi velike bilo, nije bilo. Bilo je hladno. Graničari su, odmah da se razumemo, ne samo graničari sa košara, svi graničari. Znači, molim te, ovo moram da pomenem. Kada pričamo o konkretno košarama, ne možemo, a da ne pomenemo i susednu Morinu, naravno i sve ostale graničare. Jer pravac dejstva je bio, prelazio je taj špic preko košara. Nije na Morini bilo ništa slađe. Ja sam u jednom momentu, nekom prilikom se zadesio na Morini, baš tih dana, 2, 3, 5 dana, nije više ni važno. Vrlo dobro sam sagledao kako i kod njih. Nije bilo ništa bolje. Ništa manje opasno.
ništa manje se njima nije treslo pod nogama i zujelo u kušiju nego nam. Znači, istina za volju. Jeste da je preko košara bila ta vrh strele, ali ni levo ni desno nas nije bilo mnogo slađe. Kažem ti, sećam se da je bilo jako hladno, da smo bili jako neispavani. Graničari su jedina jedinica koja nije imala smene. Ti si bio na dežurstvu 24 sata, 7 dana nedeljno, nedeljama, mesecima. S time da, kada pominjemo košare, ljudi često misle tu se radilo samo o pucanju. To je najmanja stvar. Ljudi koji olako uzimaju košare u usta, ti kad malo analiziraš njihove priče, svi su oni posle 5, 10, 15 dana od promrzlina završili u stacionaru. A u stvari, da? A ti imaju u vidu da su graničari davali zasede, patrole, znači ostali, živjeli u terenskim uslovima, ceo vojni rok. Da su graničari bili potisnuti iz karaula još tamo u aprilu. Proveli celu zimu. Decembar, januar, februar, mart, april, maj, jun, na otvorenom. I odatle ta zima i ta asocijacija. I odatle ta zima. Mogu da ti kažem da, mada to sad zvuči onako malo bajkovito, pesnički, ti kad doživiš da tvoj prijatelj do tebe s tobom podeli poslednji okvir municije, tu dalje razgovora nema. Znači, to su neke stvari najupečatljivije koje ja pamtim. Taj, sad već bratski odnos. Znači, mi se među sobom više ne zovemo prijateljima, drugarima, nego braćom. Zaista, kad sa nekim podeliš, izvini, zadnju konzervu paštete, zadnji okvir municije, on ti je brat do kraja života. I to je to. A ima li tu straha negde ovako kad se prisjeti toga? Ili imate neke, kako da kažem, nekih negativnih u smislu straha, osjećanja? A sada ili onda? Ne sada, s ove distance kad se... Da ne kažem trauma, ajde da ne bude... Pa dobro, hajde da to ne nazovemo traumom, da ne bude neka prejaka reč. Ali slagaću te ako ti ne kažem da mi neki zvuk ne podigne adrenalin. Možda će ovo sam malo zvučati glupo. Ali, odvedu te prijatelji u prirodu, negde, na nepoznat teren. Ti po navici gledaš koje je drvo najdeblje i odakle bi moglo nešto da ti naleti. To je prosto sastavni deo tebe. Toga se nikad nećeš rešiti. To jeste. Strah onda, da, uvek sve prisutno. Tako da, kada danas, posle 20 godina, čuješ neke priče, ja sam ovo, ja sam ono, ja znam da nisi. Strah je bio pre svega to osjećanje koje ti je bilo non stop prisutno. Strah koji je pritom u kombinaciji sa tom nekom vremenskom neizvešnošću. Znaš, strah koji traje i traje i traje i traje i ti ne znaš koliko će trajati. To je u stvari ono što je ostavljalo traga na meni kao i na svima drugima. Hvala Đuro, hvala na iskrenosti, razgovarat ćemo u nastavku emisije. Nenade, evo u svojim knjigama ti stavljaš negde u prvi plan 118 vojnika, ako se ne... 108 vojnika, zapravo i ta prva tri dana. Da li možeš to da približiš našim gledalcima? O čemu se zapravo tu radi? Pa ljudi sada uglavnom znaju šta je bitka za Košare. Međutim, eto, za ljude koji ne znaju, bitka za Košare nije ceo taj tok rat. Bitka za Košare je maltene krenula u mirnodopskim uslovima. Krenuli su ti neki prelasti šiptarskih terorista, krenuli su zasede, krenuli su patroliranja, prelasti oružja, prelasti opreme, svega. Tako se desilo u junu ili julu, kada je Ostojić poginuo iz Padovranske, zatim se desio taj treći akt u septembru. Znači, već kreće neko dešavanje na Košarama. Počinje bombardovanje, pala je karaula, pala je zgrada posle toga, oni se povlače na te položaje. Bitka za Košare počinje 9. aprila na Veliki petak 99. godine. Prva tri dana, 108 vojnika, 108 po spisku, znači koliko ih je bilo u tom trenutku, bili su svi na redovnom služenju vojnog roka, 90% su bili momci iz graničnih jedinica, bila su dva odeljenja artiljeraca iz 125. i oni su dočekali taj prvi napad, prvi taj udar. Tri dana oni su bili potpuno odsečeni od ostatka vojske, bez veza, bez ikakvog kontakta sa ostatkom države. Tri dana oni brane položaj i odbranili su taj položaj. Znači, tri dana o njima nema nikakvih informacija.
Posle trećeg dana... Oni su prepušteni sebi, ta tri prepušteni dana. Sami sebi. Znači, bilo je slučaj gde je vojnik koji je vodio artiljerijsko odjeljenje, gore vojnik Plamen, dolazi je da obavesti šta se dešava na liniji, da su mu rekli šta ti očekuje, napali su vas vatrogasci, a vi ste se tu kao kukavice povukli. Posle tri dana počinje da pristižu jedinice, valjda su shvatili kolika je silina tog udara, tako da se posle Vaskrsa 99. ta linija konsoliduje, uspostavlja se i ona ne pada do kraja rata. E sad, znači, zašto je moj naglasak na tih tri dana? Svaka čast ima ostalima koji su došli kasnije, ali da su ti momci, njih 108, povukli se, prepustili, sklonili se, pustili Šiptare da prođu, dokle bi onda oni došli. Danas možemo da pretpostavimo, danas možemo da pričamo o tome da bi pala Đakovica, da bi pao Prizren. Vojni stručnjaci reći, ma nema šanse, nije tako. Međutim, činjenice sa terena pokazuju da oni sa linije iza sebe nisu imali nikoga. Da je u tom trenutku prošla ne samo te terorističke bande iz OVK, jer sa njima su napadale i artiljerija Vojske Albanije, Republike Albanije, sa njima je bila logistika NATO pakt. Da su oni u tom trenutku prošli Košare, ajde da se pitamo gde bi ih zaustavili. Oni bi se spustili u Kotlinu Metohije, Kosovo je bilo prepolovljeno. Upravo na tome zasnijam cijelu svoju priču. Svaka čast ljudima koji su došli posle. Ali u ta tri dana se branila Srbija. Bitka za Košare je sa pravom jedna od dve najveće bitke moderne srpske istorije posle bitke za koridor 92. godine. I da je Košare palo, da su se ti momci povukli u aprilu 99. u ta tri dana, da je tih 108 vojnika bacilo puške, okrenuli se i pobeglo, kakva je bila sudbina zemlje. A šta je sve doprinelo da zapravo ta tri dana oni izdrže? Pored naravno hrabrosti i herojstva koji su sami vojnici, odnosno ljudi koji su jeli bili osvečeni, kao što si rekao, pokazali. Kako su se Šiptari ponašali? Kakve su informacije imali? Su znali zapravo da su toliko nadmoćni u tom trenutku? Svakako će to Đura bolje odgovoriti od mene, jer je bio na terenu, naravno. Svakako, ali ja ću preneti ono što sam čuo od njih. Prva stvar koju sam stekao dok sam razgovarao sa svakim pojedinačno je u tome da Šiptari u stvari nisu znali koliko njih ima na terenu. Da su oni znali da njih 100 brani tu liniju, pregazili bih. Informacije govore da ih u prvom talasu napadalo 6,5 do 7,5 hiljada terorista u tri ešalona. Znači 2,5 hiljade ide, vraća se, odmara, sledeći 2,5 hiljade napada. Da su oni znali da na toj liniji, u tim šumama, u tim rovima ima svega 100 vojnika, ne bi oni sigurno tek tako stali i ne bi se povukli posle prve ozbiljne odbrane. Tako da, sada kad gledamo sa ove vremenske distance, ja mogu da potpišem da oni nisu znali ko ih čeka na Košarama, da nisu imali pravi uvid koliko je stanje brojno na karauli i kakav je moral među vojnicima. Druga stvar, također to će Đura mnogo bolje objasniti, stvar je u tome tih nekih malih trikova koji Šiptari nisu uspjeli da provale do kraja rata, da na primjer su oni koristili nadimke koristeći radio veze. Kad govorimo o nadimcima, to je obično vođa odeljenja, vođa čete, vođa grupe. Oni su svi koristili nadimke i sad njih 100 sa nadimcima, Šiptari su vjerojatno mislili da je ti grupa mnogo više na Košarama. Druga stvar su bila ta zasadna mjesta. Ono kada su ih iscrtali, kada su nacrtali, oni su znali gdje su bili početni položaj naše vojske, ali nisu znali gdje su bili rezervni. I sve je to doprinosilo malo padu morala među Albancima, jer oni kada su krenuli, očekivali su vjerojatno u tom prvom udaru da proću. Međutim, naišli su na ukopane ljude, ukopane momke, šume su gore guste, teren je nepristupačan i sam taj pad morala posle tri dana je pomogao da naša vojska uspije da se odbrani. Pitaćemo Đuru je li o još detalje tu, ali evo pre nego što pitam Đuru, kako gledaš ti na ovo zapravo da su došli do te situacije da ostanu sami i bez municije, bez podrške, da kažem na tu našu stranu koja je eto to dozvolila, šta je to bilo, kako je uopšte se došlo do toga? Pa kako je došlo, to je opet zakazale su si očigledno neke vojne strukture koje su morale da obrate pažnju na te detalje. Nemoguće da se napad nije očekivao. Ja znam i slušao sam njih i čitao da su oni svakodnevno izveštavali o pokretima na drugoj strani granice. Tražili su da im se dostave više municije, tražili su da im se dostave više opreme. Nikada to nije urađeno. Zašto to nije urađeno, odgovore treba tražiti u nekim višim instancama.
Druga stvar koja je tu, ne bih sad da zvučim suviše osuđujuće, ne bih da koristim reč izdaja jer to je jako skupa reč, jako teška reč. Međutim, činjenica da su neke strukture zakazali, da neke strukture nisu dobro odradile, obradile informacije na terenu i da su danas zataškujući tu svoju nesposobnost doveli do toga da su oni ostavljeni na ostralu. Ćuro, ta tri dana osjećaj tada i opšte snalaženje, trikovi, sve nas interesuje. Izvini sad što te ovako, ali jednostavno... Vidi, bit će mi lakše da mi postaviš konkretno pitanje po pitanje. Ali, prva i osnovna činjenica. Kako je to rekao gospodin Dičevski, bože, Šljivančanin. Uh-huh. Inače, komandir njihovog graničnog bataljona. Uh-huh. Komandir graničnog bataljona. Ipak su to bili graničari. Ipak to je prva klasa vojnika, ne bi da zvuči ovo malo prepotentno. Uh-huh. I da ne bude onako sad, sa moje strane, neskromno. Biti graničar sa 19 godina. Mislim da šiptori uopšte zaista mislim da su očekivali da će nas proći. Da, jeste, bila je ta fora sa tim nadimcima koje je krenulo više onako, to smo mi počeli među sobom da komuniciramo. Ostali smo po čitave noći budni na dežurstvima još pre čitavog tog džumbusa i u toj nekoj komunikaciji smo počeli da koristimo nadimke i da, zaista jeste, ja verujem, tunelo jako Konfuz. Veliku zabunu među njima. Krenuli su, verovatno ohrabljeni NATO logistikom, čak je jedan od naših momaka video crnca sa francuskim emblemom na rukavu. Verujem da su oni jako bili prilično ohrabreni. I dočekali ih je gomila, dočekali ih je, pa ajde da to tako kažem, stotinak žestokih momaka lakih na obaraču. Eto, da ti to tako najprostije kažem. Jasno. A kako ste se snabdevali? Kako je, s obzirom, jeli da je to tri dana, da ste bili budni sve vreme, da je bilo potrebno pružati otpor? Kako ste s municijom zapravo i sa ostalim zalihama? Vidim, kako ste to štedeli? Prvo i osnovno, udarite adrenalin. Pod jedan. Pod dva, svestan si gde si, šta radiš i šta je oko tebe. I onda te neke stvari padaju u zaborav. Zapravo padaju u drugi plan. Sada ću ti reći, mi o tome generalno nismo puno pričali. Problem s košarama je zapravo, malo će ružno zvuči, je u stvari bila jedna velika svinjarija. Jako puno propusta. U kom smislu? Vidi, košare kao košare, inače cela ta linija Srbije koja se naslanjala na Albaniju je problematična od 70-ih godina. Još od onih protesta u Trepči. Uvijek je tamo bilo problem. Košare su na takvom mestu da su zaista imale jedan od najtežih reona, možda i najteži. Ti si dozvolio da u leto 98. Ja sam tada tek došao u vojsku, došao sam na košare tek u septembru, ali sam čuo priču od starije klase, da je redovno stanje bilo 40 vojnika. Linijski je pokrivalo nekde oko 10-15 km od Morine do Đeravice. Pritom je to visinska razlika od nekih 1000, možda i 400, 500, 600 metara sa 40 vojnika. Onda je to leto, kako su počeli učestvali ti prelasti, prenošenje opreme i ljudstva, bilo je tu specijalnih jedinica, bilo je, koliko znam, i padobranske brigade, bilo je vojne policije, bilo je možda čak i 72. Jesu oni, bilo je naravno i moje matične iz Vidičko-Derezanske čete iz Niša, jeste to bilo bolje, jeste to funkcionisalo bolje, ali je to bilo trenutno, u tom trenutku. Prvo bombardovanje koje je bilo zakazano za 10. oktobar 98. je izbegnuto tako što je napravljen onaj dogovor čuveni da se sa, između ostalog, granice povlače sve jedinice koje nisu granične. Ti si samim tim ostavio jako veliku prazninu. Tebi je 40 ljudi, kasnije mi smo pridodati u kasnijoj junskoj i decembarskoj partiji, smo došli do tog broja 108 zajedno sa kuvarima, pekarima i svima ostalima. Mi smo držali
tri stalna zasedna mesta, kasnije su izvedena još dva. Znači, plus karaula, znači ti 5 do 6 imaš zasednih mesta, ukupno 100 ljudi. Znači 20 ljudi imaš u 5 grupa raspoređenih. U čitavoj toj priči ti ne nađeš za shodno, ne moraš da dovučeš pešadiju iz pozadine da ide na teren koji ne poznaje, nije dovoljno obučen, prekalje, nema veze. Dovedi nekog da iskopa rovove. Mi se žalimo, eto, kukamo, Albanci su imali bunkere betonske zadnjih 30 godina, mi nismo imali ni jedan. Pa ne možeš da očekuješ da ja idem u zasedu svaki drugi dan, treći, da sam non stop na terenu, a jesam bio, i da onda u dan kada dođem, kad odmorim samo do sutradan, a nekad se dešavalo samo da pređem s jednog zasednog mesta na drugi, da kopam rov. Fizički ne mogu da to iznesem. Negde do, čini mi se, oko nove godine, karaula košara je imala samo jedan mitraljez M84. Sve su bile ostale puške, ovo redovno naoružanje. Ti nisi imao ni jedan komad jačeg naoružanja. Imao si jedan DŠK, Pandan Browning u 12.7, tri su bila zapljena na karauli košare, dozvoljeno je samo jedan da ostane. Imao si tri minobacača od 60 mm i to je sve. A mi recimo znamo da se po Valjevu, po Nišu, po drugim mestima, po kasarnama, upravo ti mitraljezi M84 vuku kao toljage, iznose na pistu, na inspekciju i vraća nazad negde u soške, u nekim magacinima je to sve stojalo. Pa kako sad objasniti to? Mislim, to je potpuno, to je jedan apsurd, nelogično. Zato ti kažem, sinjarija, jako puno toga je zakazalo. Sad, ovo što ti ja pričam, molim te, nemoj da se shvati kao napad na vojsku. Vojska Srbije je najbolja. Ja nijednu drugu uniformu ne bi nosio. Samo tu. Ali, ono što meni negde kvari ceo taj dojem, ono što se meni ne sviđa, jeste da su pojedinci, verovatno imenom i prezimenom, na tačno određenom mestu zakazali iz ovog ili onog razloga. Ne mogu da kažem da vojska, država, da to sad u ovom trenutku samo izjednačimo, nije marila uopšte. Jeste. Zašto? Zato što je bio organizovan jedan kontranapad preko karaule Morine da se uđe u dubinu Albanije, da se izvrši bočni udar. Priče da li je bilo ili nije bilo naleta naših aviona na onu stranu, bilo je. Jedno jutro je došla do nas vest da ne paničimo, da će u toku pre podneva preleteti avioni nisko iznad nas, ali da su to naši. Zaista posle recimo sat, dva, tri, slagaću te, 20 godina je prošlo. Da li je prošlo 2 ili 2 puta po 2? Nisko su avioni preleteli i otišli. Više ih nismo videli. Znači, činjenica da se nešto radilo, da, mislilo se, ali konkretno graničari košare je zaista nešto je tu zakazalo. Graničari su jedina jedinica koja nije imala smene. Evo, Nenad je rekao, oni su imali na svaka 2 dana rotacije po 1500 do 2000 ljudi. Sve druge jedinice su imale odmor, popunu. Ne, mi smo prosto nekako izvisili. Izdaja jeste jako teška reč. Ja ne mogu tek tako da je izreknem. Ali, kako to da je neko pomakao mačka, kodirano ime, koji je trebao nama da pruži artiljerijsku podršku, on je držao taj rejon. Njemu je veče pre napada naređeno da se spakuje, to jutro mu je naređen pokret. Kad je napad krenuo, pričat ćemo kako i zašto, mi smo tražili podršku preko veze. On je rekao, ljudi, pa kako ja sam u transportu, u pokretu? Dok je on čovek stao, dok je parkirao, dok je okrenuo oruđa, dok je pala prva mina, to više nisu oni elementi za gađanje. Prva mina je pala možda 20 metara levo od nas, srećom, u kotlinu. Pa nije nas poklopio. Odmah smo javili mačak u bustavi, nemoj ništa da radiš. Jer su oni u tom momentu već prišli nama suviše blizu, artiljerija nije mogla da radi. Znaš, to su neke stvari, pričat ćemo dalje još, koji su tu propusti bili. Nešto tu nije, znači, ne možeš reći cela vojska, ne možeš reći sve. Činjenice da su
graničari, konkretno graničari na košarama, tu negde nagrajisali, da kažemo, bespotrebno. Bilo bi nefer reći da je sve bilo tako. Ne može da se ne pomene kapetan Cox, ja namjerno neću pričati prezimenju. Čak jedan od starešina, ja sam ga čuo par navrata, da se hvali kako je on taj koji je došao prvi, drugi, treći dan, organizovao odbranu i stabilisao liniju. Da je, to jeste uređeno, to je uradio njegov počinu potčinjeni. Kapetan Cox je taj koji je nas okupio, organizovao, uvezao i izdržao sve vreme sa nama, do svog ranjavanja. Znači, njemu čoveku stvarno treba odati priznanje, skinuti kapu i reći mu hvala, pre svega hvala. Kakvi su bili Šiptari uopšte? Kako su se oni nosili? Koliko su oni bili motivisani? Kako ste vi, kakav ste jednostavno doživlja imali njihove odlučnosti u tome na što su naumili? Malo ti je to apstraktan pojam, jer ti si u šumi, puca se i ka tebi lete zrna. Nije to ono kao na filmu, ti ga vidiš na poljani, on trči. Da, malo je drugačije. Opet se vraćam, mislim da nisu oni očekivali tako žestok otpor. I mislim da je to njih poprilično lomilo. Jedan naš vojnik, graničar, je... Oni su vrlo dobro znali gde su naši položaji. On je umeđu vremenu organizovao, to smo zvali kolibici, ili dopuna. Mislim da je on tu odigrao možda i najveću ulogu u čitavom napadu. On ih je sasekao. Jedna grupa koja je kasnije išla preko Morine je nama rekla, ljudi, šta ste im uradili? Nismo znali jer smo im bili potisnuti. Pitali smo što, kaže, celo brdo objašnjavao nam je ispred to granično kamena, ta neka poljana. Kaže, ono se crni od njihovih uniformi. Kaže, vi ste ih isekli. Kasnije, evo, tek pre nekih par godina kako je krenuo taj internet i YouTube, mi smo viđali neke snimke. Nije njima bilo baš sve jedno. Zaista nije. Mislim da su bili zatečeni, iznenađeni i, kao što kaže Nenad, prilično demoralisani. Imali su ogromne gubitke od tih prvi dan, dva. Ogromne gubitke su bile na srpskoj strani. Bila je fora. Bila je fora da oni izlače svoje povređene mrtve. Ok, to je negde ljudski i razumljivo. Ali mi smo negde pretpostavili da je postojao i taj moment da žele da prikriju svoje gubitke. Tako da su oni kasnije grupe koje su nastupale, naše koje su pokušavale da priđu blizu te konkretno poljane o kojoj sam ti sada pričao, rekli su tamo nema ničega. Oni su prosto to izlačili, sklanjali. Ali da su bili demoralisani, jesu. Opet kažem ti, izvini da ti ne dužim previše, da su oni znali koliko nas ima, odnosno koliko ih nema, mi smo u šali to umeli da kažemo, pobacali bi puške i došli bi da nam lupuju čvrge, da lupuju šamari, rastere. A koji je to odnos bio, da podsjetimo još jednom gledaoce? Dakle, vas je bilo stotinak, a njih... Stotinak po spisku. Uvijek si imao nekog na bolovanju, jedan, dva u stacionaru, mada to generalno nije bila praksa. Recimo, stotinak ljudi. A s druge strane? Nismo znali. Mi smo istina znali da će do napada doći. Videli smo pomeranje, očekivali smo, nismo bili blesavi. Bili smo tu na licu mesta. Ali smo bili malo zatečeni u tom prvom momentu silinom tog napada. Tom žestinom. Mislili smo da i ako dođe do napada na Kraulu, da će to biti recimo neki gerilski napad. Da se nanesu gubici, da pobinu kao što je bilo i ranije. Ko koga tu sustigne. Međutim, vrlo brzo je nama postalo jasno da smo mi tu njima samo usputna stanica. Da su oni tu sa zadatkom da nas prosto pregaze fizički, da nas izbrišu i da prođu dalje. Nismo znali koliko ih ima. Međutim, jedna ekipa u kojoj je bio između ostalog i vodnik Plamen je uspela da ćapi jednog njihovog. I onda je on tek izneo podatak da ih je ima tu negde oko 6.000, da je u prvom napadu inicijalno bilo oko 2.500 i da je kasnije su bile rotacije na svakih dva dana po 1.500 do 2.000. Ti ne možeš da znaš koliko te napada. Ti prosto osjećaš pritisak. I pritisak. I taj pritisak nas je zapravo doveo do zaključka da je to mnogo više
od samog pukog napada na Kraulu da se nanesu gubici i da se ide dalje. Razgovarat ćemo u nastavku o samom napadu i kako je to sve počelo. Nenad, evo, ti si imao priliku da upoznaš ljude koji su bili dole i da jeli sa njima obaviš razgovore, da bliže. Šta bi mogao sada kažeš o ljudima, generalno? Kakav je to, ajde da kažemo, kad bi morao da opišiš jednu ličnost i da li su i koliko su, ajde da kažemo, isti, različiti, kakva su iskustva? To su bili veoma teški razgovori, baš teški razgovori. Prvo što sam, bilo jako teško njih, da tako nam naterati da se prisjećaju tih dana. To je bilo opet mnogo teže njima nego meni. Jer treba da opišu sve te stvari koje su vidjeli, treba opišu smrti svojih drugova koji su prisustvovali ili članovima porodice, treba da opišu gubitke svojih najmilijih. E, tako da je teško. E sad, ne postoji ta neka, da tako kažem, globalizacija ljudi. Svaki čovjek je na svoj način poseban, svaki različit i svaki na drugačiji način podnosi ono što je ga je zadesilo posle rata. Postoje ljudi koji su jednostavno trgli, koji rade, pokušavaju da se izvuku, oženili se, imaju decu, žive dalje svoj život sa nekim teretom koji mi nikad nećemo vjerojatno spoznati. Opet postoje drugi ljudi koji su potonuli iz razno raznih razloga, koji su izvršili suicid, koji su na toj nekoj tankoj liniji između ovog i onog. Tako da ne možemo ih grupisati kao masu. Svaki čovjek je za sebe poseban i sa svakim od njih bi trebalo razgovarati na poseban način, da tako kažem. Također, činjenica da prema njima opet dotaču država, vlast. Ne kritikujem ni ovu, ni prethodnu. Naša država jasno, je takva. Jednostavno, nadpolitičko. Država nikada nikome, ni jedna, ni prethodna, ni velika, ni bivša, nijedna država nije svojim ljudima koji su branili učinili da se oni osjećaju da se osjećaju korisni, da se osjećaju dobro, odbacili ih je posle rata. Ista sudbina je zadesila i njih posle 99. godine. I tu je sad taj problem što dolazi mi kao mali, obični ljudi, evo ja kao pisac, ti kao novinar, mi pokušamo da ih izvučemo, da pokažemo čekat ljudi, da je obratimo pažnju malo na njih. Ovaj posao koji mi radimo, to treba da rade državne službe. Ovaj posao koji mi pokušamo da učinimo, to treba da se nađe neka služba koja će reći čekaj Đuro, čekaj Maki, čekaj ovaj, čekaj onaj, šta možemo da učinimo za tebe? Šta bi mogli da uradimo za tebe? E to je onaj problem gdje smo mi kao država i kao narod zakazali. Ne prvi put u istoriji, nažalost. Tako da... Ali Nenad, evo, kad razgovaramo, jel, ti imaš i to bogato iskustvo, zaista, verovatno i jedini da je išao, da je tragao, da se upoznavao. Koja je onako priča ostavila na tebe lično, onako najveći utisak, odnosno, ili uticaj, generalno, kada si posjetio neku od porodica, možda poginulih, ili ovako generalno od samih boraca koji su... Svaka priča je teška na svoj način. Svaka priča, pogotovo priča gdje su ljudi, govorimo onima kojih više nema, koji su pali na Košarama, i zaista je teško istaći pojedinačno. Zato je na promocijama, da tako vam rotiram priču, uvijek pričam nešto drugo da bi svakom dao podjednaki značaj. To je Đura znao pošto je bio na dosta promocija sa mnom. Ali evo, za vaše gledalce ćemo ispričati možda 2-3 slučaja koje se onako ističu posebno. Evo, prvo bih spomenuo poručnika Leovca, na primjer, iz Pljevalja. Čovjeka koji je, ono, bio je ranjen, vratio se na Košare. Čovjeka koji je poginuo na Košarama, štiteći svoj, bio je komandir interventnog voda, štiteći svoje vojnike, on je poginuo na Karauli, u blizini Karaule. Posjetio sam njegovu porodicu, išao sam u Pljevalje i posjetio sam njegovu rodnu kuću. Ušao sam u sobu u kojoj je on odrastao, koji je živio, pričao s njegovim roditeljima. I ta soba je danas pretvorena kao spomen soba, kao mali muzej. To je njegov otac uradio. Tu sam vidio njegove stvari. Tu je sve iz vojske što je imao, što je donio, puška koju je nosio, metak, lanac, sve je tu. Njegov otac mi je ispričao, stoji karta. Na jednom zidu stoji velika karta Savezne Republike Jugoslavije i njegov otac mi je baš pričao da tog dana kada je poginuo, ta karta se iz nekog razloga prepolovila i pola je pala na pod. On imao neki osjećaj da se nešto desilo, posle par dana mu je javljeno. Postoji priča o Jaguaru, Ivanu Vasoviću, čovjeka koga su graničari posebno voljeli, čovjek koji je otišao na odsustvo negdje u februaru mjesecu, gdje su ljudi ubeđivali ne moraš se vratiti, ti si svoj dug državi odužio. Ivan Vasović Jaguar je u tom trenutku izjavio šta će ona deca dole ako se ja ne vratim. Ivan Vasović kada je poginuo imao 24 godine.
on je sa 24 godine razmišljao šta će deca od 18-19 godina, gde je on kao njihov direktan neposredni starešina učestvo, znači, u odbrani. Dragan Milićević Šumar, čovjek koji je ostao na koti 502, tako što Bane Livade, štiteći svoje drugove povlačenje, poginuo je štiteći drugove, svesno šta je radio, svesno je krenuo u smrt da bi zaštitio cijelo odeljenje koje se povlačilo. Kapetan Krunoslav Ivanković, koji je došao kasnije sa 125. Hrvat po nacionalnosti, čovjek koji je vodio to odeljenje, poginuo je u trenutku, iskrvario, bio je ranjen, iskrvario je, jer nije htio da se povuče dok se ne izvuku svi njegovi vojnici s položaja. Tog dana je poginuo i moj zemljak Branislav Negić, zajedno sa njim je umro i kapetan Krunoslav, jer nije htio da se povuče dok i Branislava nisu izvukli. Nažalost, Branislav je ostao na Košarama, njegovo telo nikad nije pronađeno. Tako da, mnogo priča ima i zaista ne mogu ni jednu da posebno istaknem, jer ne bih, u smrti ne postoje bolje i lošije priče. Da, slažemo se, hvala i na ovom što si izneo, ali nisam pitao, evo čini mi se u sadašnjem delu intervjua, odakle interesovanje kod tebe uopšte ideja da kreneš u ovaj poduhvat? Pre ove priče, ja imam dve objavljene zbirke pesama i jedan roman pre trilogije, međutim, ja istražujem, volim istoriju, istražujem dosta stvari, istražujem istorijske stvari i istražujem rodoljubive nacionalne stvari. Svestan sam u kakvom smo vremenu mi odrasli. Ja sam odrastao na Drini, preko Drine je bio rat, cijelo moje detinjstvo je taj rat i tražio sam šta se dešavalo sa tim narodom, tim selima, tim okolinom. Konkretno priča oko Košara je krenulo kada sam upoznao gospođu Lozanku Radojičić, koju je Đura malo pre spomenuo, ona je majka Vlade Radojičića, koji je poginuo 30. septembra 1998. godine. Ona kada mi ispričala svoju priču, za koju se zaista malo znalo u tom momentu kada sam je čuo, probudilo se to nešto u meni, daj da nešto napišemo, daj da probude javnost, daj još neko da čuje za tu sudbinu. I kada je izašla ta prva knjiga, prvi deo trilogije, Posljednja straža, krenuo sam da upoznajem njih, Vladine drugove, ljude koji su došli kasnije na karaulu, i shvatio sam koliko mi, obični ljudi koji smo bili kilometrima daleko od granice, nismo znali šta se gore dešavalo. Da sve te priče koje su do nas dolazile bile su lažne. Živjeli smo vrijeme kada smo se ubeđivali da kopnenog napada nije bilo na Srbiju i SRJ, bilo ga je, oni su očigledan primjer. I to je u meni probudio taj neki prkos, inat, hajde da prestane javnosti, hajde da javnost čuje, da narod čuje šta se desilo na granici, a drugi motiv je svakako zahvalnost prema tim ljudima. Jer danas, sa ove vremenske distancije, posle 5-6 godina rada na ovoj knjizi, ja mogu samo njima da budem zahvalan. Činjenica da oni nisu stali, da oni nisu odbranili granicu te 99. godine, pitanje šta je bilo i sa mojom ili tvojom kućom. Jasno. Đuro, napad, evo, ako se ne varam, jedan od tvojih saboraca u tom trenutku je primetio grupu dok je odlazio pod vodu. Kako je to počelo zapravo? Vidi, generalno su graničari bili jako samosvesni. Taj odlazak po vodu je zapravo bila samo deo patrole. Znaš, mi smo jako revnosno obavljali tu svoju dužnost. Jako je kasnije su bile priče, eto kao jedna od priča kojom se pokušalo da popegla upravo ono o čemu sam ti pričao malo čas, jeste kako su, naravno, veliki petak, eto, graničari su se opustili, šiptari su ih uhvatili na spavanje. To je bila jedna od težeških priča, jako dugo, pa je jako puno truda uloženo, između ostalog i Nešinom zaslugom smo uspeli da tu priču isteramo na čistac. Moja se smena, eto, konkretno upravo završila, ja sam se povukao u taj neki šator, neko, da kažemo, privremeno neko sklonište, na odmor. Dva momka su krenula po vodu. Otišli su vrlo brzo, da li dvoje, troje, četvoro je otišlo, brzo se jedan od njih vratio da nas izvesti i kaže, videli smo čoveka kod nas u dubini. Odmah se tu našla ekipa par momaka koji su istrčali da vide gore šta se dešava. Znači, konkretno ta zaseda kod graničnog kamena C4 u tom momentu podeljena na dva dela. Kako su oni otišli, mi smo mislili da je verovatno ništa. Nismo svi izašli, ali smo bili u nekom polubudnom, polupripremnom stanju. U jednom momentu je počela pucnjava.
malo dalje od nas, a onda su počeli i zrna da lete ka nama. Prosto vidiš da zrna buše šator. Bilo je tu malo konfuzije. Kasnije, kad smo pretresli priču, evo šta se desilo. Momci su krenuli po vodu. Videli su jednog od njih, vratili se po pojačanje. Tražili su zeleno svetlo da dejstvuju. Bili su odbijeni. Zvali su onda direktno komandu. Tražili su zeleno svetlo i dobili. U tom momentu su upalili prvi metak. Šipteri koji su krenuli su nenadano dobili udar sa boka koji nisu očekivali. Samim tim dejstvom tih naših momaka je predupređen napad za nekih 20 minuta. Jer kad sa ove vremenske distance pogledaš, evo kako je trebalo to da izgleda. Oni se tokom noći privukli, verovatno u našoj graničnoj liniji. Ja sam ubeđen da su oni znali otprilike gde su naša zasedna mesta. U ranom zoru trebalo da krene artiljerijski napad koji će nas da poklopi, prikuje za zemlju, da oni pređu neposredno tu razdaljinu i da iz ličnog naoružanja počiste to što je ostalo posle njihovog artiljerijskog napada. Samim tim što su naši momci izašli i prvi zapucali, njima su ukrali tih 20 možda minuta, do pola sata, ne više. Oni su izgubili korak. Nedovoljno spremni, ne postavljeni na početne pozicije, oni su bili prinuđeni da otvore artiljerijsku paljbu. Gađali su prvo 601, njega su razvalili. Tog momenta je krenuo taj napad, konkretno na nas, na C4, dobili su udar sa boka, mi smo odgovorili s ove strane i praktično je ta prva grupa šiptara uhvaćena na krasnu vatru sa dve strane. Kako nisu mogli tu da prođu, oni su krenuli na njihovu levu stranu da se priključe njihovoj jedinici koja je krenula pravac ka Raule, jer je to išlo u tri pravca. Prvo da se osvoji 601 kao dominantni vis, da se udari ka Raula i da se poništi C4 koji je držao bok. Kako nisu kod nas prošli... Izvini, njih je bilo 12 u tom trenutku na C4. Znači 12 koji su podijeljeni u dve grupe. Da, hvala na ovome. U tom momentu oni preusmeravaju svoj napad, priključuju se, želeći da se priključuje grupi koja ide direktno na Raulu. I upadaju Šarcu tačno pred cevi. Jer je taj momak, o tome sam ti malo čas govorio, on je uspeo da uspostavi jednu tačku, koju smo zvali kolibice, u tih dva dana i oni nisu uspeli da je primete. Bio je dobro zakamufliran, tako se prosto namestilo. On je bio komandir odeljenja, bio je iskusan vojnik, čini se martovska partija, dovoljno hladnokrvan, pustio ih je da mu se približe vrlo blizu i onda naredio otvaranje vatre. Oni su ih sasekli. I ti u startu njima rušiš celu koncepciju. Onda su oni navrat na nas. Gde god su probali, gde god su mislili da će proći, naišli su na otpor. To je njima pokvarilo čitav tok napada i to je bilo, čini mi se, presudno u tom momentu da Karaulo ne pada. Dakle, vi ste ih sasekli u samom startu. U samom startu su oni... Pokvarili ste im planove, pokvaren im je plan, tako da, eto, sad ja ne želim da ističem nikog ponaosob. Ali, eto, zaslugom tih par momaka koji su prvi izašli, neplanirano negde na vodu, da kažemo pre svega njima hvala na tom osujećenom inicijalnom napadu. Sve kasnije, eto, imaš opisano u knjizi, treba pročitati. Naravno, preporučujemo i svim gledalcima, ali moramo samo da se osvrnem na ovo što si pomenuo, da je u tom prvom trenutku normalno bila konfuzija, s obzirom je li da niste očekivali, da ste se nadali, eto, da je to, ajde da kažemo, ništa specijalno, svakako ne ono što se zaista dogodilo. Ja moram da podsjetim, evo sad zamišljam, zapravo dok pričaš, onako lepo opisuješ, kako momak od 19 godina, evo ja sam, koliko, imam 5-6 godina više od toga, čini mi se da sad ne bi bio da ovde da se nešto dogodi, spreman da se podvučem pod sto, a kamoli nešto više. A kako zaista momak od 19 godina i ostali mladi, kako u tom trenutku, zapravo, šta se prvo radi, jel se razmišlja uopšte, kuda se ide, gde se... Vidi, meni je to zaista... Moji sinovi su sada prilično tih godina. Meni je teško da zamislim. Srčanost, pre svega srčanost tih momaka. Da ne zaboraviš, problemi na košarama su počeli još na leto 98. godine. U tom momentu je već na Karaulu pristigla martovska partija. Nemoguće je ne spomenuti. Vodnike koji su u tom momentu se zatekli na Karauli kao
recimo neka ispomoć, to su vodnik Aljoša i vodnik Šaran. Oni su po VES-u bili izviđači, bili su iz novosadskih izviđača i negde su oni najzaslužniji za taj izgrađeni borbeni duh. Oni su svojim primerom, svojim znanjem i tom svojim ličnim zalaganjem pre svega Martovce, a kasnije i nas, Junsku partiju, a mi to od njih onda preuzeli i primenili na septembarskoj i decembarskoj kasnije partiji, učili su nas u hodu. I svojim primerom i ukazanim poverenjem, znaš, kada tebi vodnik kaže: Vojniče, jel možeš, idi tamo, imam poverenje u tebe, on ti nabije, znaš koju količinu samopouzdanja. Tako da je sve to bila kombinacija mladosti, ludosti, kuraži i neizostavni element, primer, odličan primer, pre svega Aljoša Šarana, koji su, kažem, eto, moram da podvučem, izgradili taj borbeni duh i taj prkos, tu borbenost u graničarima, su bili zaslužni da u tom momentu kad je krenulo pucnjava, ti automatski hvataš pušku, znaš šta treba da radiš, ubacuješ metak u cev, naravno, uz adrenalin, strah, brigu o drugu do sebe, sve tu u kombinaciji. Znaš, sad ovako malo zvuči filmski, ne znam kako da ti objasnim. Ne sumnjam uopšte da bi se ti ili bilo ko drugi poneo isto tako. Tako da ja ne volim kad neko kaže... Ja, Boga mi su. Ne, vidi, ja zato što je takva situacija na stanu. Ja prosto, zato se ja malo negdje i ljutim, Neša to razumije, kaže, ja, znaš, vi herojski, o, znaš, druže, nije, samo si bio u tom trenutku i odradio si instinktivno šta si mogao, trebao da uradiš. I to je sve. Kažem ti, naravno, uz sve ovo prethodno, ovaj, kuraž, mladost. Dobro, Đuro, hvala. Mislim, ja mislim da si ti skroman i ovaj, da je i u tom između ostalog veličina. Ovaj, ja lično za sebe sumnjam kako bi se snašao tu. Snašao bi se. Ali verujem. Ali evo, samo još jedno pitanje pre nego što pitam Nenada. Da li, evo, on je pomenuo, ne razmišljaš? Da li zaista ne razmišljaš? Da li je taj adrenalin toliko zaista jak da tebi, jel bi uopšte, i ti prođe u nekom trenutku s obzirom, jel da je to i trajalo, mislim, nije to neki kratak period, da li ti prođe kroz glavu, čovječe, ja mogu da poginem sad, ono, ne, vidi, kao ako si možda bio u nekoj nezgodnoj situaciji, da si se davio, ili neke, ne daj Bože, saobraćaj nesreće, sve to dolazi posle, u momentu zatiše, znači ti u tom momentu ne razmišljaš gde je deblje drvo, da li možeš da se zakloniš, da li te onaj vidi, da li možeš da dejstvuješ, da mu ne dozvoliš da ti priđe previše blizu, sve što u tom momentu, jel, situacija nalaže. Tek kad je sve gotovo, kad vratiš film, gde je, šta je sve moglo da se desi, e onda te emocije, ovaj, sustižu, neko ima osjećaj hladnoće, neko mora zapaliti cigaretu, neko nešto pojede. Znaš, ali u tom trenutku prosto onaj primarni, primitivni instinkt preživljavanja prosto odradi svoje. Znaš, ne treba kod toga sad to nešto glorifikovati. Prosto stanje stvari. To je tako. Jel se čovjek osjeća posle nekako ispraženo, istrošeno zbog toga adrenalina i naboja, mislim? Kakvom stanju je telo? Pa ne možeš sad to toliko, ne razmišljaš, posebno u tim okolnostima kad ti ne znaš šta je sledeće. Mi smo u jednom momentu, sam taj napad je potrajao, bližila se noć, mi smo shvatali da smo kao malo strvca jako ranjivi. Znali smo da do jutra, ako ostanemo na tom mestu, da će nas verovatno zbrisati. Artiljerijska podrška, rekli smo da je izostala. Trebala je, recimo, jedna grupa vojne policije došla u jednom momentu do karaula, taj prvi dan, ali vidi sad ovu situaciju. Oni su poslali grupu vojne policije, jedan ili dva voda, sa pričom, vidi, ovi šiteri su nahvatali ove graničare, oni spavali, zezečili se, ima tamo grupica šiptera, otprilike idite vi to da razbucate za jedno popodne. Oni su ljudi došli, susreli se sa time, sa čime su susreli, okrenuli i otišli. Da kad su videli da nije ono što su im rekli. Razumeš. I sad,
nemaš ti tu kako da se, da mnogo razmišljaš o emocijama, kažem ti, dođi kasnije, kako se osjeća fizički telo. U jednom momentu smo mi bili prinuđeni, jer kako se spuštala noć, pokušavali smo da se uvežemo, od tog pritiska smo krenuli da se izločimo ka selu Košare. Prošli smo kroz minska polja, barem i na C4, i u jednom momentu se spojili sa grupom koja je bila potisnuta sa samog objekta Karaule. Ovi su nas našli, nagazili su i krenuli su da nas traže minobacačima. Jedini put kojim si ti mogao da prođeš jeste kroz taj neki potok. Meni je dalje živa slika gde mi pokušavamo da trkom se izvučemo od Karaule kroz potok, znači zamisli da trči 30-40 ljudi kroz potok, a kao u filmu, znaš, stižete jedna mina za drugom sve bliže i bliže. Ja se sećam konkretno da sam ja u jednom momentu zastao, skinuo sa sebe neki džemper, pluća su mi prosto bila tesna, vapila se za vazduhom. Eto, toga se sećam. Ne možeš ti sad tu... Prosto te adrenalin drži, radi što treba da se radi i to je to. Da. Ne znam da li imaš podatak, on je i ranjen na Košarama, oko Đurđevdana, tako? Da, da. Tako, oko Đurđevdana, tako da, sam taj podatak. Da, to sam da teo možda malo i kasnije nešto pomenem, ali evo, Nenade, kako dalje ide kronologija događaja? Kako se razvija situacija? Posle napad. Da. Isto, znači, prva tri dana oni su izdržali. Stvar je u tome da je sam objekat pao. Prva stvar, to je Đuro lepo objasnio na tribinama, promocijama. Karaule Košara je sagrađena u rupi, u piksli. Nije bilo moguće fizički je braniti jer su je nadvisili albanski vrhovi. Objekat je pao prvog ili drugog dana. Pala je kota 601 koja je bila veoma važna za našu stranu. Tako da su oni morali povući na tu drugu liniju. Kada je uspostavljena ta druga linija iza, neposredno iza same Karaule i kote 601 Rasa Košares, vezali se, uspostavili položaje i dočekali pomoć. Pomoć je počela pristiže, znači, od 11. aprila, od Vaskrsa, i do kraja rata oni su na tim položajima i opstali. Bilo je tu nekih pokušaja da se vrati objekat, pa su neki momci izginuli. Bilo je pokušaj da se vrati Rasa Košares, taj vrh. Bilo je pokušaj da se pređe na albansku stranu. Dobrovoljci su bili, dolazili su, međutim, to do kraja rata nije uspjelo se vratiti. Sam kraj rata, kao što rekao, oni su dočekali na drugoj liniji odbrane. I ono što je posebno za mene ostavio utisak, ja sam njih pitao kako su osjećali. Ajde, Đura nije bio tu, Đura je tad već bio je ranjen, ali ljudi koji su ostali do samog kraja rata, kada su došli i rekli im, idete kućama. Znači, ljudi, gotovo je rat, idete kućama. Njihov odgovor na to je bilo, ko nas menja. Ja nisam mogao da vjerujem da neko ko je mjesecima unazad, upravo ono što priča, gladan, mokar, napadi, pritisak, stres, strah, ti posle svega tog kažu ti ideš kući i ti pitaš ko nas menja. Znači oni su i na samom tom kraju rata imali tu svijest da ono što su odbranili pada u vodu, povlače se, da ono što su ratom uspjeli da odbrane, mir je opet izgubio. Tako da, ta hronologija je cijela ta moja knjiga, drugi deo, Zov Karaule se izostaje u tom trenutku kad se oni povlače sa Košara i ta poniženja koje oni doživljavaju povlačenjem kroz Metohiju, kroz sela gde ih Albanci pljuju, psuju, gađaju kamenjem, već je tu i NATO počeo da dolazi. Znači već taj deo smjenjivanja, naša vojska odlazi, NATO se budi, bude se ti neki šiptari koji odjednom dolaze do hrabrosti. Pokušam da objasnim taj osjećaj da ti si branio, izbranio nešto, ranjen si, gledao si kako ti drugovi ginu i povlačiš se kao gubitnik. Dolazim do te treće knjige gde sam pokušao samo da dođem i da opišem šta se u stvari s njima desilo na kraju rata, posle rata. Da mi kao ljudi nismo u stvari odradili domaći zadatak i da ih nismo dočekali onako kako bi dočekali heroje iz rata. Tim ljudima nije omogućeno kvalitetno lečenje. Tim ljudima nisu omogućeni da se, ne znam, dobio posao, da se obezbedi neki materijalni status. Tim ljudima, bukvalno, ne možemo reći da su sva vrata zatvorena, ali im je mnogo teže dopreti do nekih stvari do kojih dolazimo mi koji smo živjeli u mirnijem delu. E, to je onaj deo koji sam ja htio da radim svojom trilogijom. Na cijelom tom pričom o Košarama da probudim svijest, ako ne ljudi koji su na funkcijama, da običnih ljudi, kogod može nešto da uradi, ne samo za ljude sa Košara, nego sve ljude koji su nas branili od 91. do 99. godine, da nešto uradimo za njih. Šta im treba? Ajde vidimo šta im treba i da im pomognemo.
inače će i oni proći kao heroji Prvog svjetskog rata. Tako je, i, to, i tu bi mogli emisiju jednu da napravimo i da se jednostavno vrati neko poštovanje i, i da bi sutra, ne daj Bože, neko se usudio da ode da brani ovu zemlju ili, ili, ili da ostane. Đuro, jel možemo da oko tog ranjavanja zapravo da čujemo kako je došlo do toga i, i o kakvoj povredi je reč? Nisu moje povrede bile tako fatalne kao što vidiš. Vidim i duh vedar i sve ostalo. Ja, mnogi su prošli mnogo gore pa sad, znaš, malo je sramota da ja o tome pričam. Ali evo ja pitam. Spram ljudi, ako, eto, koji, ako... su, koji su ovaj, ostali tamo ili, ili stradali mnogo gore. Istina je da smo veče pre toga, do nas je pristigla jedna grupa rezervista, mislim da je to bio rezervni sastav policije, možda čak iz Beograda. Koliko se sećam, oni su na sebi imali one policijske maskirne one uniforme i u razgovoru sa nekim od njih, oni su mi predočili da su kao rezerva policije tu došli i oni su imali jako lošu sreću da su na putu do Košara, prvo iz Beograda, čini mi se, bili poklopljeni avijacijom. Onda im je bio konvoj od, čini mi se, Prištine do dole, do sela Batuše, da su upali u zasedu. Onda, kako su krenuli iz Batuše gore ka položima, da su nađeni minobacačima. Tako da su oni od nekog broja koji je inicijalno krenuo u startu, do položaja došlo od svega njih možda 20%. I pritom im je u samom startu rečeno da oni idu, ok, na Kosovo, ali bit će po nekim selima raspoređeni. Ne možeš tako da radiš. Da, nije imao više. I da jest, znaš, ljudski je. Glavno, opet, zbog nekih sticaja okolnosti, onima kojima sam ti pričao da je svašta nešto zakazalo, naši su zakloni bili jako loše, građeni, praktično ih nije ni bilo. To veče je došlo do napada. Jedan od tih momaka je bio ozbiljno povređen. Koliko se sećam, imao je možda veličinu teniske loptice, geler u glavi. Možda sad degutantno malo da ti pričam o tome. U svakom slučaju, tražili smo sanitet. Vozilo nije moglo da priđe do prve linije iz razloga što je od to nekog šumarka zaklona gde je sanitet bio do nas predstojalo jedno 300 metara čistine. To ti je pin staza koja je bukvalno ukopana u, u padinu planine. Znači desno od tebe je uspon, levo je ambis. U tom nekom iščekivanju da dođe sanitet, ja mislim da je taj momak i preminuo. U tom nekom trenutku dolazi do nas zastavnik sa jednom grupom vojnika da bi čoveka na rukama praktično preneli. Prilikom tog izvlačenja, kako smo se izvlačili jedan po jedan, ja sam u tom pretrčavanju preko te čistine prosto zapao od nekom za oko i eto. Znači, prilikom izvlačenja tog momka bi mene zadesilo. Gde te pogodio? Imao sam gelere u šaci, naposla mi je bila podlaktica desna, kolena su mi izmeštena dan danas, problema s kolenima, ali kažem ti, glupo je sad to isticati sprem nekih mnogo ozbiljnih povreda koji su drugi neki doživjeli. Đuro, evo sad moram negde da se vratim i na, na početak, k, da te ne pitam opet kako gledaš sad s ove distance, to sam te već pitao, ali sad evo, kad sam čuo i deo ovih priča i ovo što, što si rekao, mislim, hvala zaista na tome i na prisjećanju i verujem, ovo je samo jedan deo, jeli, stvari koje se može pronaći u knjizi i verujem da tu ima još dosta stvari koje mogu da se kažu, ali da li si danas u kontaktu s tim nekim ljudima, s prijateljima, braćom, kako reče? Jesmo, gotovo sa svim. Pazi, nisi, nije svako sa svakim. Kao normalno. Odeljenje, jel, školsko. Ali to su uvek, uvek neke grupe, 2, 3, 5 ljudi koji su malo prisniji, koji opet su u komunikaciji sa svima ostalima. Mi smo jedno vreme imali ta druženja, imali smo opet i ovo leto, skupili smo se eto malo da se vidimo, da se pogledamo, jel, u oči. U kontaktu smo,
Neša je svojim radom, svojim knjigama poprilično kumovao da to opstane i to je prijateljstvo, to bratstvo, jel, izdržalo je taj test vremena od gotovo 20 godina. Kada se čujemo među sobom, da li srećom, da li mukom, uvek su ljudi spremni da se jedni drugima nađu, to ne trebaš da sumnjaš. Ako me pitaš kako gledam konkretno, da li bi opet šta bi, ne možeš dobiti prosto odgovor kao da bi. Znaš, nema tamo ništa lepo. Ne da li se tamo ništa lepo, ali vidi, ja imam dva sina tih godina. Šta da ode? Šta ćeš, da sediš kući i da čekaš vesti, da listaš na internetu? Naravno da nećeš. Ali, ono što je Nenad pomenuo, ja prosto moram na to da se vratim. Ti si imao tu stotinak ljudi. I na Morini, recimo, toliko. Od naših graničara mislim da je poginulo četvoro ili petoro i dvoje ili troje nakon toga izvršilo samoubistvo i jedan ili dvoje su prosto od raka podlegli bolesti i naravno Dragan Grubić, naš graničar, je poginuo, eto, sticajem okolnosti, spašavajući posle nekoliko godina u saobraćaju nesreće, eto, pošao da pomogne i smrtno stradao. Ali vidi, ti recimo imaš jednog Dragana Milićevića Šumara, dečko iz Trstenika, Delija, niko ne pamti da se on na nekoga naljutio, da je nekome nešto zamerio, on nekom ili neko njemu. Mi ne znamo danas za tog čoveka. Mi, Trstenik, nema ulicu, nema spomenik. Imamo, recimo, imali smo jednog Darka, Bože pomozi mi, Bjelobrka, koji je iz malog mesta Bač. Da nisam upoznao Darka, ja ne bih znao da to mesto postoji. Znači, koliko to možda ima, 5.000, 10.000 stanovnika. Bio je jedinac, inače, tako. Čovjek je bio jedinac, preminuli su i majka i otac, on je stradao na košarama, familija je tu kuću razdelila, već kako ti u jednom malom mestu koje je iznedrilo jednog takvog Deliju, ti nemaš nikakvo sećanje. Imaš, recimo, jednog momka našeg Trajkovića, to recimo treba obratiti pažnju na tu priču, koji je bio na odsluženju vojnog roka, sestra mu se razbolela i preminula. On je otišao čovjek na sahranu. Već se kuvalo na košarama, već je bilo problem. On čovjek samo inicijativno se vraća, odlazi u komandu, traži da se čovjek vrati. Kaže, svi su ga ubeđivali, nemoj, ne trebaš da se vratiš, tvoja porodica je ostala bez jednog člana, daj, pruži oci, majici neku sreću, utehu. On je kazao, ja za sestru više ne mogu da uradim ništa, ali imam braću koji se vratio. Ti imaš jedne takve ljudi. Imao si jednog Dragana Grubića, eto, kažem ti, koji je posle godina, toliko godina preživao je košare, stradao je. Ilijina porodica, koliko je izgubila članova isto, tako da... Ko? Pa Ilija i Pavlović. Pavlović, Ilija, evo, recimo, dosta smo pričali o Vladi Radojičiću, on je moj izviđač. Imamo drugi momak koji je stradao takođe iz Beograda, je Pavlović Ilija. On je momak od prvog dana, smo zajedno u vojsci bili, momak iz Beograda. Njemu je zed bio Sajevac, bio u policiji u Saju. On je dečko i krenuo u vojsku i birao je da bude izviđačko-diverzantska četa, jer je hteo da mu to bude, recimo, neka priprema da kad završi s vojnim rokom, hteo je da konkuriše u Saj, da bi zajedno sa svojim zetom radio, s kojim je bio izuzetno blizak. Zet je stradao dva meseca pre toga. Postojala neka vrsta naredbe da se taj momak drži u pozadini, da se nikako ne izlaže opasnosti, da mora biti zaštićen, maltene kao beli medved. Mi smo dobili komandu, zadatak da idemo na karaulu košare, on je mogao biti povučen. Samo da je okrenuo jedan broj. Da se saznalo da uopšte je na košare. On, čovek, to nije uradio. Nije hteo da se odvede od nas. I on je stradao. Znači, iz jedne kuće, kuća je ostala bez dve muške glave, mlade muške glave. Znaš, i sad imaš neke takve ljude, puštaš ih zaboravu.
ja znam da je problem podeliti odlikovanja, medalje. To za sobom vuče verovatno i neke benefite, novčane, da li se ima para, nema. Ja se sjećam vrlo dobro moje neke mladosti, mladih momačkih dana, kada smo onda pričali, ja odostanem ovih prvoboraca iz NOB-a, Čičesto, znaš, ne želim da jednog dana neko kaže, ajde više ovi graničari, košarci da sjašu, evo nemamo za porodilje, nemamo za decu, a mi dajemo tamo neke penzije. Ok. Ali, to ni podaštavanje malog čoveka. Recimo, mi dan danas znamo za majora Tepića. Hvala mu. Ja se stidim, ja nisam uspio da zapamtim momka koji je sa njim ostao na bovu. Znaš, mi nekako uvek imamo, nacionalno je to, čini mi se problem, nekako malog čoveka uvek nekako skrajnemo. Uvek ga nekako pustimo niz vodu. Ja ne verujem da to toliki izdatak napravi neke značke, medalje, neka ne piše otadžbina ti zahvaljuje, bilo šta. Jasno. Znaš, pritom opet, izvini, moram da ti, da bi prosto zaokružio celinu, imaš ljude koji su, nisu videli Kraulu ni kroz dvogled. Sebi da za pravo da organizuje tribinu na pravnom fakultetu, da kaže, ja sam komandant odbrane Košara. Predstavi nekog momka, ne znamo ko je, nikad ga videli, predstavi ga, evo, kaže, ovo mi je zamenik komandira Kraule. Kako te čoveče nije sramota, jesi komandant odbrane? Ajde da te pitam zašto nismo imali municije. Zašto je dozvoljeno da vojska nema, kad smo već znali da je vojska potisnuta sa Karaule, da je na vetrometini. Mi nismo imali ćebade, nismo imali transportne veće. Nisi mogao da zapališ vatru da se ugreš. A čekaj, hoćeš da mi kažeš da nije u celoj zemlji postojalo 10 plinskih boca da pošalješ da ljudi skuvaju kafu, šta nije bilo supa u kesici, da ljudi pojedu nešto toplo. Jako je veliki problem, ono što jako utiče na moral, što je uticalo i ovde i verujem na svim drugim mestima, kad ti dobiješ osjećaj da neko treba da brine o tebi, da se njemu, da je njemu sve jedno. U jednom momentu je otvorena torba jednom od šitera koji je stradao. Unutra je imao konzervu ribe, znam, imao je kikiriki puter. Ne mogu da se setim, mislim da je neko čak prijavio i da je video kravicu našu i mlekovu, mleka. A ti si dozvolio da momci, ne znam kako je bilo u drugim jedinicama, ali graničari, naš, ostavljeni su bez rezervnih čarapa, bez smene. U jednom momentu do mog položaja je stiglo dva sanduka zolji. Zolja, onih protiv te oklopnih. Čovječe, šta da radim sa zoljom u gustoj bukovi šumi? Što mi nisi... A gde su mrudovi? Gde su mine da mi to miniramo? Znaš, kad je već počelo, znači, ajde u redu, mogu da priznam, da kažem, nisi se setio u momentu. Ali posle dva, tri, pet, mesec dana, dva meseca, gde su testere da se... Gde su džakovi da napunimo peskom, zemljom, da utvrdimo te položaje? Znaš, ti si ostavio ljude goloruke sa ličnim naoružanjem i to je to. Ajde, ja ne volim o tome da pričam. U momentu kad sam ja ranjen, od prve linije do sela Batušet je otprilike prazan prostor, ima par onih kuća pastirskih, nigde nikog nije bilo. Znači, to je bilo sve kao rešeto. Da su ovi znali koliko nas nema, ma mogli su da prođu na hiljade da ih ne primetimo. Ja ulazim u selo Batušu, nigde nikog nema. Verovatno je bio negde neki čuvar, ali nije bilo vojske. Gde god sam ušao, koju god kuću da pretresem, da popunim municiju, jer ti ne znam, ja sam stigao dotle, ne znam šta me čeka dalje. Nigde nikog nema. Čovječe, ti nemaš, znači, selo Batuša je od prve linije na nekih 6 km, 7. Ja dolazim, jer ne mogu da pronađem jednu kutiju municije da popunim. A onda, od Batuše do prvog naseljenog mesta, naseljenog, odnosno, utvrđenog, nigde nikog nisam vidio. Znaš, to su neki apsurdi, neke neverovatne stvari. Tako da, kada pričam o košarama, ja znam, svestan sam toga da se neki momci bune kao, eto, naš, košarci, oni sebe. Ne, nismo mi sebe uzdigli, neki drugi su počeli da pričaju o košarama i da pričaju neke masne i glupove priče.
Pa smo onda mi tek, naravno, ti, ne znam ko. Uz Nebojšinu, uz Nešinu, zapravo ovaj rad i to pisanje, smo mi počeli da izlazimo sa našom pričom. Pobegla mi misao, izvinite. Evo, pomoću pod pitanjem, Đuro, ako se setiš ovo do kraja emisije, ali pomenuli smo ovo da se ponekad nađete, sad naravno ne možete svi sada se okupite tu, ali ko je s kime bolji, pa eto i ti imaš svoju jeli, neku ekipu, braću s kojom se vidiš. Jel možeš ovako, naravno, ne privatne neke stvari, ali čemu vi ovako pričate kada su u pitanju košare? Šta pomenete, pored ovog što se danas svako malo javi neko i tih nekih negativnih stvari? Jel imate ono da se pristite, sećaš se ono kad smo, ne znam... O, da, stalno, i to su, ponekad upoređujemo neke detalje. To je. Znaš, ko je bio gde, posebno kad tako doleti neko s nekom nebuloznom pričom. Recimo, jedna od tih priča je bila, izašli su nekom momci i rekli, kako ne, mi smo izašli na 601. Znači, onda se mi smemo, kao, daj bre, on, znaš. I to je posebna situacija, mogu to ti objasniti. Ali, prisjećamo se uglavnom lepih stvari. Znaš, ti nekih druženja, gafova, gde sam ja ispao glupa. Znaš. Da, onako nekih anegdota koje su... Anegdota, znaš, sad, nažalost, ove mlade generacije to ne mogu da shvate. Svaka čast, devojke, žene, to nikad neće shvatiti. Ove starije generacije, znaš, ja znam da se devojke, žene stalno žale na svoje muževe kad se tako sretno drugari iz vojske, kao, ja, opet one njihove priče iz vojske. To je nešto specifično. To je nešto specifično što mislim da je privilegija proći. Naravno, znači ako ograđujem se sudbine momaka koji se nisu vratili, koji trpe posledice, znači ako to za sad, samo u ovom momentu, stavimo po strani, velika škola, dobro iskustvo. Eto. Đuro, evo, ja bih negde privodio emisiju kraju, da li smataš da je još nešto bi trebalo pomenuti što sam ja izostavio ovde i neku poruku svojim kolegama, verujem da će gledati ovu emisiju i uopšte ljudima, generalno, kako, naročito mladim ljudima, ajde recimo, evo, to je u sebe uzimam za primjer, koji ne poznaju, koji su sad prvi put čuli neke stvari i možda naučili delimično. Neko je skoro to izvalio da treba ponovo posrbiti Srbiju, jel? Ne trebamo se stideti. Ima taj neki prefiks kod naših ljudi, jedan moj bivši kolega je to rekao, negativna selekcija. Mislim da je to nešto što nas jako skupo košta. Rekao sam te na početku razgovora, ja nisam ogorčen na vojsku, na državu. Ali se dešava da se nekako nađu pojedinci na mestima kojima nisu dorasli. Meni lično negde smeta, neka mi to neko ne uzme za zlo. Kod nas je simptomatično da ne postoje posledice, ne postoje odgovornost za loše činjenje ili nečinjenje. Ja ne mislim da sada zbog nekih propusta, konkretno kojih je bilo na košarama, da neko treba završi na prekom vojnom sudu, da bude ne znam kako stavljen na stup strana. Ali, činjenice, kada je sve bilo gotovo, ja razumem i 5. oktobar, i da je NATO bušao, i da je kancelarija NATO generalštab, ja nemoj da misliš da ja ne uzimam te stvari u obzir. Ali, kad je sve bilo gotovo, posle 2, 3, 5, 10, 15 godina, nije niko našao za shodno iz vojske, iz logistike, komande, da napravi prijem, može i ne mora, sa novinarima. Da mi popijemo piće, sve je to u redu. Da se onda zatvore vrata, da se zaključaju iznutra i da neko kaže, ej, ljudi, znači, ne samo sa Košar, i sa Morine, i sa nekih drugih, bilo je tu i drugih Goražup, Karaula, Đeravica, da je pokupio neko te ljude i rekao, ljudi, aj sad da pretresemo, ajde da vidimo šta je bilo dobro, šta nije valjalo, šta možemo da unapredimo. To što smo mi proglasili vojnu neutralnost, mačku rep, svi to vidimo, svi to znamo, svi to, jel, trpimo, pitanje šta nas još čeka. Mi smo svoj posao odradili. Stižu neke nove generacije. Ja uopšte ne sumnjam da će ovde pre ili kasnije ponovo doći do nekog džumbusa. Svi smo svesni toga. Ali, poenta onoga što želim da kažem jeste da se niko nije setio da pita ljude na terenu koje su imali probleme, kako to može da se reši, šta bi trebalo unaprediti, šta je dobro. Ne.
došli smo u situaciju da neki ljudi koji su bili po lancu, sistemu komande, a daleko od borbi, daleko od pravog uvida stanja stvari na terenu, ili možda svesni, ali zbog svojih karijera, prećute, među sobom su izdelili odlikovanja, nagrade, svi su vanredno unapređeni, jel, kako to već služba nalaže, sve je to u redu, jedne druge su potapšali po ramenu i to je to. Obrni, okreni, sledeći sukob koji nas čeka za 5, 15 ili koliko godina, daj Bože, nikad, mi dočekujemo potpuno nespremni. I opet će da nam se desi isto. Opet će neki činovnici, neki karijeristi, neki ljudi, možda je malo teška reč, ali nesposobni, nedorasli trenutku, neće znate da odgovore na pravi način. I jedan od razloga zašto sam ja zapravo i uključen, lično moj poriv zašto sa Nešom sve ovo radim, jeste da probam negde da ukažemo, ako neko napravi grešku, to su vrlo ljudi krupne stvari, nečiji životi su, nečije glave su u pitanju. Ako neko nešto ne radi dobro, čoveče, skloni ga. Skloni ga. Ako nisi radio dobro, ako nisi obezbedio ćebat za tu vojsku, ako nisi obezbedio rezervne čarape, pa nije sve u municiji, a u krajnjem slučaju ni municiju nisi dostavio. Pa ne možeš ti reći, pa bilo je teško doneti zbog aviona. Pa bilo je teško doneti zbog aviona. A šta misliš, da li je bilo tebi teže da doneseš ili meni koji sam trpeo bez toga? Znaš, a ne, sve je bilo završeno, super, svi smo dobili činove, svi smo zadržali radna mesta, unapređeni, i opet će neke nove generacije, moj sin, tvoj sin, doći u situaciju da negde 3 dana stoji na vetrometini i da razmišlja da li će mu doći ili neće pomoći. Jasno, dakle, da naučimo iz iskustva i da one koji su... To je neka poruka da se na tome poradi. Da, to je recimo ono što bi meni dalo neku ličnu satisfakciju. Znaš, da ćeš ti meni dati orden ili ne, znaš, sad to ti je kao ono ženski poljubac. Ako te ja vučem za rukav da me ti poljubiš, onda mi to ni ne treba. Razumeš? Jasno. Znači, ajde, šta je bilo, bilo je. Ko je kako prošao, prošao, ok, u redu. I molim vas, nemojte, ljudi, hvala vam. I onaj što je izdavao, što je sipao kutlačom pasulj u Đakovici, hvala i njemu. Hvala i momcima koji su u Batajnici bili na onim trocevcima. Hvala svima, hvala intendantima, hvala svima. A ljudi, ako niste bili na prvoj liniji košar, pa nemojte izmišljati, nemojte lupati gluposti. Pitao si me da li sam se susretao sa tom pričom. Da, jesam. Zamisli, dođe čovjek i meni kaže, priča recimo, jo, ja košare ovo, košare ono, znaš, i sad tu jedan momak kaže, pa ja znaš, kaže, Đuro, i on ti je tamo bio. Stvarno, gde si bio, znaš, ja sam bio sa graničarom, gde si ti? Ma ja sam davao zasede, patrole. Ja kažem, šta si ti bio? Pa kaže, vojna policija. Ja kažem, druže, kako vojna policija, kad zasede, patrole su davali samo graničari, vojna policija nije bila tamo od juna i bilo je nešto kasnije, ali to su već položi, to je već ispomoć posle ta 3 čuvena dana, nema tu zasede. Pa ne, znaš, ja sam bio u patrolama, ali u oktobru, znaš, tamo na nekoj drugoj karauli. Znaš, ali igrom reči je ovo, znaš. Ali negde bi, verovatno, to postala neka vrsta prestiža i neko bi, svi bi sad voleli da... Pa jeste, jeste, ali... Onako, vrhunac herojstva i... Pazi, ja to razumem. Lično, ja bi više voleo da sam o košarama saznao iz knjige, veruj mi. I ja, i svi ovi, svi momci sa granice, ne samo košara, opet kažem, i Morine, i Đerević, svih ostalih. Veruj mi da bi mi više voleli da je to drugačije. Ali... Ako je to već tako, ljudi, imajte u vidu da su nečija braća, nečiji očevi, prijatelji tamo završili svoje živote. Vi vašim istupanjem i tim nebuloznim pričama, tipa Cerne, momka iz Debeljače, znači ne želim da uopšte ukaljam i da unizim tugu njegove porodice i veličine gubitka tog mladog života. Ali da neko priča da je on bio maltene čovek na ivici ludila,
suicida, da je on ustao i mahao otprilike, zastao mi je vikao snajperisti, pogodi me, pogodi me. I da, jel, primi taj famozni metak i da viče neke partizanske parole, za ovu zemlju vredi umirati. Čoveče, da li ti shvataš da pričanjem takve priče ti blatiš tog čoveka? Sasvim je dovoljna žrtva i dovoljna veličina time da je jedan mladi život u cvetu mladosti ugašen na taj način i na tom mestu, po tim okolnostima. Nemoj, čoveče, skrnaviti to. Nemoj pričati takve gluposti. To ti ispriča čovek koji se busa u grudi, recimo, da je, ne znam, veliki ratnik, koji je, druže, ti da si ratnik, da su na tebe pucali, ti bi iz iskustva znao da u momentu kad krene da zvuči, da zuji između ušiju i da zemlja trese od minobacača, ti bi znao da u tom momentu ti ćeš samo gledati jel postoji neka rupa, jel postoji neki kamen pod koji ćeš da se podvučeš, da probaš da sačuvaš glavu. Nećeš da ustaneš. Znači, nemojte, ljudi, te nebulozne priče, ko je gde bio, hvala mu, ali iz pijeteta prema tim stradalim momcima, prema tim ugašenim životima, molim vas, stanite sa tim pričama. Znači, košarci, graničari nisu tražili ovaj publicitet, ne traže, vrlo retko se pojavljamo i uglavnom kao reakcija na te, jel, priče, nemojte. Pustite, kad su godišnjice, pomeni, to se zna, ima sad društvene mreže, ko hoće, koga zanima, zna, mi to, jel, to objavljujemo na vreme, čak i momci iz nekih prijateljskih udruženja, kao što je, ja se nadam, neće niko zameriti, Kolubarski marš, oni su ovaj... Cerski marš. Oni su organizovali u par navrata pomene ovaj momak Grujičića, ne znam koja organizacija, nije ni bitno. Znamo koja organizacija, ali eto, iz pijeteta, on nije hteo da organizaciju stavlja u prvi plan. Bili smo u manastiru... Kod Požarevca. Rukomija manastira. Rukomija. Tamo smo blagonaklonošću starešine imali pomen za te momke. Koga zanima, ko ceni tu priču, neka zapali sveću. Evo ja, u moje lično ime, ću biti zahvalan. I to je to. Nemojte skrnaviti priču, nemojte skrnaviti te mlade živote koji su ugašeni. Eto, toliko. Ćuro, hvala puno za učešće u emisiji, hvala puno za sve što si lično i braća zapravo, svi koji su dali tu žrtvu, i hvala za ovo što si zaista, evo, meni bar, koji nisam previše upoznat, moram priznati, ni bio s temom i onako i zaintrigirao dodatno i preneo negde da... Uzmiš, čitaj knjige, sad, izvini što prekidam. Sigurno, izvini, ja sam... vidi, moraš i čitati knjigu. Ako postoji neko svedočanstvo, šta se zaista desilo? Znači, vidi, 100 ljudi, 100 interpretacija, 100 uglova, 100 životnih priča pre, za i posle toga. Ali, ako te zaista zanima šta se desilo bez tih nekih, koliko god se nešto trudio i želeo da to ne bude hronologija, evo, ja iz ličnog iskustva mogu ti kažem da to može da se maltene posmatra kao ratni dnevnik u tom momentu. Znači, saznaćeš sve bitne stvari, sve što se dešavalo. Pročitaj knjigu, više nego vredna pažnje, i za sada je jedini i najbolji spomenik cele te priče o Košarama. Naravno, ja moram da se zahvalim i generalu Simoviću, ja malo nepamtim ta imena, koji je zaista se potrudio, on je u Nišu, čitovo u komandi kopnene vojske organizovao čitovo jedno krilo zgrade istoriji srpske vojske kroz ratove, i jedna tematska celina je posvećena upravo Krauli Košare. On je bio čovjek uviđan da nas zapravo i konsultuje i pita, i čak prve pozove da mi to vidimo, po znacima navoda kažemo da damo svoj blagoslov da nas ispoštuje. Hvala mu, znači zaista ima svetlih primjera. Znači, opet ti kažem, da ne shvatiš ti ili gledalci ovo kao neku moju ogorčenost. Ne, mi imamo jako kvalitetne ljude, jako dobre oficire. Evo, neću ti dugo još zadržavati vreme. Reci, u momentu kada sam bio u bolnici, u Peći, u jednom momentu
nas koliko je bilo, 10, 15, 20, u sobi više se ne sjećam, nije bitno, upada, jedan brka, stasiti. Dobar dan, borci, pomoz, Bog ti pomogu, hvala. Kaže, čujte, ja sam reče on čovek i čin, sve, predstavi se. Kaže, vidite, mi sad onako u čudu. Kaže, ja sam taj i taj, ja sam ovde kod rođaka, došao sam da ga obiđem, ja sam inače iz Crne Gore. Kaže, ja znam da ovde nema komunikacije, ne rade telefoni, ništa, kaže, ali tu, dok samo preskočeš, kaže, tu 20-30 km, kaže, ja sam tu, već sve funkcioniš, kaže, najnormalnije. Kaže, ajdete vi, brzo mi dajte, zapišite vaše imena, prezimena i brojeve telefona, kaže, ja da javim kući vašima da ste živi, zdravi, da sam vas video. Ne znam odakle dolazite, vidim gde ste, ne znam šta će s vama biti. Siguran sam da vaši o vama nemaju vesti već neko vreme, eto, ja bi njih zvao da javim da sam vas na današnji dan video žive. Na ovom mestu. Mi smo dali, barem ja zaboravio. Kad je sve to prošlo, kada sam došao kući, priča meni otac. Kaže, da zvoni telefon, kaže, javlja se neki čovjek, predstavi se. Reče, kaže, da te video tamo, kaže, tako smo te i našli gde si. Znači, postoji ljudskost, postojala ljudskost, požrtvovanost, lično zalaganje. Ej, gde bi nam kraj bio da nam je takav i još dva koksa da su nam bila kapetana Kovačević, pa da te vidi Bog. Znaš. I onda opet, eto, samo da završim, znaš, zaista neću ti više zamarati. U jednom momentu ja izlazim sa ocem iz autobusa, pošto sam ja iz bolnice zapravo pušten kući na oporavak nekih 20 dana pred zvaničan kraj rata. Izlazim i kaže, da te ogrni, kaže, tu jaknu. Ona istepana, prljava, spaljena do pola. I ja kažem, neću bre, sramota, naš, meni uvijena ruka, naš. Kaže on, obuci. Kažem, ne, nije hladno, znaš, to je već maj mesec, jun zapravo, početak juna. Kaže, obuci, kaže, da se vidi odakle si. Ja izađem, ceo Beograd se crveni od crvenih beretki. Jer je crvena beretka bila kao, jel, status specijalni. Znači, kogod je znao, kogod je mogao, kogod je nosio uniformu, on je kupio u Sarajevskoj ulici crvenu beretku i nabio na glavu i paradirao po Beogradu. A ti si imao 100 ljudi dole, 100 na košarama, jel, toliko na Morini. Sve u svemu, jako mali broj ljudi na prvoj liniji. Jasno, mislim da smo kroz ovaj primjer onako slikovito... Zato sam tebi ispričao, ne ja kao ja, znači mogu izvesti bilo ko drugi za to, sam vidio bi isto. Nenad, evo, na samom kraju emisije, kakva je situacija s knjigama, hoće se i dalje pisati o košarama, kakva je situacija s promocijama, ima li nekih zakazanih da pozovemo gledalce, ne znam sad kada će se emitovati tačno emisija, ali ako znaš u narednom periodu. Pre svega što se tiče, nadovezao bi se samo za sekundu, ako nije problem. Ma mi bi mogli ovako dulje jutro. Da, upravo je ukrao mi i hteo sam ja da se zahvalim Genaro Simoviću zaista, da ne bude sad kako mi stalo nešto kritikujemo. Genaro Simović je zaista odradio dobar posao Nišu i svako ko do Nišu treba da traži prijem i da vidi komandu kopnene vojske, jer on je čovjek posvetio našoj istoriji u par hodnika i prostorija, između ostalog i deo karavoli košare. Druga stvar koja hoću da kažem na samom kraju emisije je stvari zašto ja i pristane da dođem u emisije. Ja stalno to govorim na promociji, on to zna. Nisam bitan ja. Nije bitna moja knjiga kao knjiga, nije bitno da li će sutra neko reći bio je Nenad kod Marka u emisiji. Moje ime nek se skloni, zatam kako god. Ja dolazim u emisije, radim tribine samo sa jednom stvari, apel da ljudi čuju ne samo šta se desilo na košarama. Apel ljudi da probude svest. Mi imamo jako čudnu naviku kao narod, da idemo za masom. Evo, danas su popularne košare, svi pričamo o košarama. Bio je popularan Gvozdeni puk, svi pričamo o Gvozdenom puku. Ne. Svaki grad, svaka maltene ulica, svako naselje ima neko ko je negdje učestvovao. Ništa karaula košare, da mi ne zamere Đure i ostali, nije bitnija i važnija ni od Morine, ni od odbrane Sarajeva, ni od odbrane Srebrenice, ni od proboju koridora. Svi su ti ljudi dali neki doprinos da mi kao narod živimo u slobodi. Ako ovo danas možemo raditi slobodno. Molim te, izvini, nemoj da mi zameriš kad pominješ. I ona je na granici sa Mađarskom. Znači svi. Mađarska je u NATO-u. Ni njemu, druže, nije bilo sve jedno. Znači, ne možemo ni njega poceniti. Kažem, ma ti si bio na Mađarski, te bio... I ti si mogao da očekuješ da će neko da ti upadne.
Izvin. Upravo, to je sad dobro ona nastavak na moje pitanje. Što se tiče same trilogije Košarama, ja sam priču o Košarama završio. Ja nemam više šta toliko da pričam i kopam, ali je moja knjige, dobar osnov za ljude koji bi dalje istraživali. Neko će izvući iz mojih knjiga neki događaj i reći, e pa ovo bi moglo nešto se sazna, potražite ti ljudi, ti ljudi su živi, ja nisam mislio te priče. Svaka moja priča je zasnovana na svjedočanstvu nekog od njih. Pronađite ljude, kopajte dalje, tražite dalje, pišite više. Košare su odabrane kao tema knjige zato što moramo, ljudi koji pišu, moraju da uzmu nešto, neki događaj, da bi oko toga gradili cijelu priču. Karaula Košara je simbol borbe za vreme NATO agresije. I kao takva je bila središte teme moje knjige. Ipak, treba tražiti dalje, treba pisati i nove priče i treba da i drugi ljudi koji su pali u zaborav, da pišemo o njima, da pričamo o njima, da prenosimo daljim generacijama ono što se dešavalo u ovom vremenu. Jer stideće nas se potomci jednog dana ako mi kao današnje generacije ne budemo prenosili dalje. O čemu ćemo? Onda smo mi izgubljena generacija. Zašto smo onda živjeli ako ne znamo da odamo počast onima koji su nas branili? E to je poenta mojih knjiga. Ne samo o Košarama, nego i o stvarima koje dalje čekaju. Što se tiče narednih projekata, svakako, završio sam priču oko Košara. Nadam se će neko nastaviti tamo gde ja nisam dovoljno obradio. A ja najvjerojatnije sada malo prebacim priču preko Drine. Ljudi koji su preživjeli strašan pakao na teritoriji Bosne i Hercegovine, dok su uspjeli da sačuvaju svoju Republiku Srpsku, vekovna ognjišta. Mnoge tih priča su zaboravljeni, tamo su priče bile još teže, još krvavije, još monstruoznije. Tamo su zločinci ubijali decu, o tome se slabo zna i želim te neke priče da probudim. Tako ću to naravno raditi. Kako možemo očekivati knjigu neku novu na tu temu? Da li možeš uopšte da najaviš? Istražuje se, jako je teško govoriti o rokovima da. Ovakvih knjiga, jer uvijek iskrsne neki događaj i dosta zavisi od drugih ljudi. A ja još nisam ni stare, pročito da pitam za novo. Biće već prilike. Biće prilike. Tako da zavisi dosta i od ljudi s kojima sarađujem. Ja se iskreno nadam da ću svake godine, znači počeo 2019. planiram neko četvoro knjižje, da ne otkrivamo detalje, da ću svake godine, u naredne 4 godine, objaviti po jednu knjigu tog četvora knjižja. Što se tiče promocije, ne nade za kraj? Promocija, trenutno nisu zakazane, zima je praznica. Kako ljudi da se jave, ako će da organizuju, kako, da te pronađu, gde, kako? Ako smo ne reklamirali moj sajt, znači na mom sajtu svakako. Kako ne, ovde znači, da se reklamira sve Coca-Cola. Šali se, može čak i Coca-Cola. Evo, sad si je reklamirao upravo, tako da. Ništa, moj sajt je stvar koju uređuje nas par, ali svakako čitam poruke na sajtu, znači www.nenad.in.rs. Ko želi da promociju, ko želi neku tribinu, nek pošalje poruku na sajt i svakako odazvaće se. Trenutno nema zakazanih promocija zbog praznika, zima. No. Evo pa i ovu emisiju snimanje već odlažemo par puta zbog uslova, zbog vremenskih uslova. Tako da se nadam februar da ću krenuti. Hvala vam ljudi na dolasku, hvala vam na ovoj priči. Nadam se da ja nisam bio previše dosadan i neinformisan po pitanju nekih stvari, ali mogu da kažem da sam dosta naučio. Đuro, puno sreće i uspeha u daljem radu. Hvala. Na ličnom planu, u ovoj borbi, da se sazna istina, da se dopre do ljudi do kojih se možda nije vremenom doprlo i da se ove greške o kojima smo nekim pričali onako najdobronamernije, ako Bog da, isprave u budućnosti koliko je to moguće sada. Ja ti zahvaljujem pre svega na interesovanju i na prilici da eto iznesemo neke od ovih stvari i eto nadam se utičemo u budućnosti. Da će Bog da možda i nekom sljedećom prilikom vas vidimo, Nenade takođe, puno uspeha s novim projektom, na promocijama, siguran sam da će se ljudi javiti kad budu ovo gledali i na angažovanju da se dođe iz zapadne Srbije ovde u Beograd ovako u gužvu i da se ovo... Borba protiv zaborava je najbitnija danas, tako da. Slažem se, hvala još jednom. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Aktuelna u produkciji Balkan Info. Do sljedećeg viđenja, prijatan dan. Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.